Peti memorijalni turnir posvećen nekadašnjem kapitenu zadrugara Nemanji Novakoviću okupio je sve one koji su ga poznavali kako bi evocirali uspomene na njihovo druženje i uveličali turnir. Bio je vrhunski prijatelj. Bili smo drugari, ono, možda i najbolji, jedni od najboljih drugara, ceo život družili smo se. Bio je uvek tu da pomogne šta god treba, da pomogneš ti njemu, pomogne on tebi, šta god, znači ono, vrhunski drug. Dečko koji je uvek bio za primer svima nama. Drago nam je što između ostalog i dolazimo svake godine ovde i da učestvujemo u ovom druženju i da koliko toliko porodica nekako lakše prolazi sve ove godine zajedno sa svima nama ovde i sa njegovim drugarima, fudbalerima i nama sudijama. Ovako okupljanje i sećanja bole i mnogo bi lepše bilo da je on tu sa nama, ali jako mi je drago što je postala već tradicija svake godine da se održava ovaj turnir i još jednom je pokazatelj kakav je čovjek bio i kakav drugar, zato što okupili smo se opet u tolikom broju. U fudbalskom klubu za drugar kažu da svoga kapitena nikada neće zaboraviti i da će turnir nastaviti da postoji. Meni i dalje je tuga u srcu, ali imam i radosti, jer se ovdje okupilo ovoliki broj ljudi i svake godine, znači tradicija postoji, znači prijatelji, sudije, fudbalski klub za drugar, nastavit će ovu tradiciju, memorialni turnir. Peti put za redom obeležavamo njegovo bitisanje u fudbalskom klubu. Dok god bude fudbalskog kluba za drugar, živeće sećanje na Nemanju. Petom memorijalnom turniru prisustvovala je i porodica i kako kažu, iako je teško, mnogo im znači što sećanje na Nemanju opstaje kroz fudbal koji je neizmerno voleo. Pored toga što je prošao i Borčevu školu i igrao u autoprevoze, ipak je se vratio, kako kaže, u dedinu Trepču. I brzo je tu dostigao taj nivo među igračima da je postao i kapiten, da je postao jedno oličenje kakav sportista treba da bude, ali život uradio svoje i tako je ostalo da mi to obeležavamo i nadam se da ćemo svake godine obeležavati. Iako je rezultat bio u drugom planu, utakmica fudbalski klub za drugar Nemanjini prijatelji 1-1, fudbalske sudije Nemanjini prijatelji 2-0, fudbalski klub za drugar, fudbalske sudije 3-1. Pobednik za 2020. memorijalnog trijagonala u čast Nemanji Novakoviću je fudbalski klub za drugar.